Za mene puno priče starije se poklop. Jer nema tih para, za, što kaže Darko, za koje bih ja otišla da živim negdje za stalno. Znači, ovo, i ovo što radim vikendom preko mi je dosta. Petak nekako, subota... Onako? Frka, nedelja moram da se Znači, petak i subota je najviše što mogu. Dobro, dosta smo mi vezani za... Ja sam stvarno mnogo vezana za svoju zemlju. Pa dobro, i za porodicu, pa da. Tako da dobro. Mi smo htjeli toliko eksplicitno. Važno je da je pala sad da, to što da. Se ne vidi na, u spotu, nema veze. A, ja devojkama da čestitam, zaboravih na storijevim nagradama, pošto su obe primile ove nagrade. Radila je druga godina za redom. Da, radi druga godina za redom. Mlada i uvijek, da se hvalim. Da. Ovo, pošto ja... Uglavnom, uvek u onom trenutku kad treba nešto da kažem, ja ne umem to tada kažem i onda sada je to malo zakasnila reakcija. Ovom prilikom bih da se zahvalim magazinu Story što me uopšte, eto, nominovalo u jednoj, u bilo kojoj od kategorije. Svake godine me nominuje, mislim svake godine je tek druga godina da se održava, ali na moje veliko zadovoljstvo obe godine sam osvojila neku od nagrada. Prošle godine nagradu za zvezdu u usponu, ove godine nagradu za najdirljiviju priču, a što je, evo, i Anabela zna što je najveće zadovoljstvo u vezi tih storijevih nagrada, jeste što samo čitaoci glasaju putem storijevog sajta. Mm-hmm. Dakle, najveće zadovoljstvo kad te onako u publika velikoj konkurenciji izabere. Publika izglasa. Kao, osjećam se kao u Zvezdama Grandona kad glasaju za mene. Super. Dobro, Rado? Ja isto radno kao Crna Gora, pretpostavljam. Crna Gora, naravno, Primorje, dijaspora naša draga, dobro. Ovaj gastarbajteri. Ja bih isto jako voljela da se odmorim na par dana, mislim da mi je preko potreban odmor, ali ne stižem, a u neku ruku to je i dobro, zato što ima dosta poziva za posao, sad je kriza, mislim, radi se. Da, naravno, pa onda tako da, sigurno, bolje da se ne radi, treba se nego žaliti. Da se sad ja tu nešto protežem i odmaram. Jasno, ne treba se žaliti. Dakle, evo, Rada se javlja kao u školi, imaš reč. Hvala. Evo, ja bih najavila gostovanje, moje gostovanje u Nišu na trgu sa još nekolicina mojih kolega iz Zvezda Granda. Mislim da će biti Dinča, Milica, Kapor, tako da Nišlije... To je za vikend koji dolazi, to je za vikend, dolazi, subota, tako, trg, Niš, Nišlije, izvolite. Oj, bit će Šizenje. Šizenje, Ludenje. Ludenje, da.